subotu u Gracu nakon kratkih programa. One su to klizale juče. Na ledu je ostala Ekaterina Rjabova, dolazi iz Azerbejdžana, a baš kao što smo i malo prepričali, ali nije tu. Njen trener je možda jedan od najvećih velikana umetničkog klizanja u istoriji ovog sporta, Jevgeni Plušenko, ali Plušenko nije u Gracu, sa njom je Aleksandar Volkov, takođe veliko ime u umetničkom klizanju, da vidimo šta je Ekaterina uspela da nauči i usvoji od svojih velikih trenera. Trostruki luc i trostruki tulup, dve različite tehnike skoka. Jedan sa podignutim rukama, a jedan sa rukama na grudima. Pa trostruki Lidberger. Priprema i čim je tako duga priprema bi ovaj dvostruki flip, vidi se da sledi nesigurnost. Sada je čistije i ušla i brže u ovaj trostruki sakov i dobro ga je izvela. Kombinacija dvostruki aksel i trostruki tulup. Dvostruki aksel, dvostruki tulup. Pokazuje Ekaterina kako je malo nedostajalo da bude vrhunski odrađena koreografija, ali
Eto, stičemo iskustvo, devojka rođena 2003. Da, još jedna od mladih 16-godišnjakinja koja se nalazi među šest najboljih. Prošle godine na Evropskom prvenstvu bila je 12. na svetskom šampionatu 13. Lep rezultat za prvu seniorsku godinu. Da, a mislim da će ovog puta popraviti rezultat. E sad, njen trener je Evgenij Plušenko, koji nije tu, rekoh. Mislim da je malo, ako kažemo samo da je olimpijski šampion i osvajač dve srebrne medalje na olimpijskim igrama. On je višestruki evropski šampion, višestruki svetski šampion, ali osim toga što je šampion, on je jedan od ljudi koji je pomerio granice umetničkog klizanja, koji je održao i zadržao taj izuzetno jak umetnički utisak na ledu. Prosto nismo disali kada je on nastupao i umeo je da ispriča priču na ledu. Samo se setite onih njegovih koreografija kada stane ispred sudija i svakog od njih onako pogleda sa stavom, koliko je on uživao u tim svojim koreografijama. Sada Evgenij Plušenko radi neke druge stvari. On ima svoju koreografiju sa kojom putuje po svetu, uglavnom po Rusiji i Japanu, da se bolje izrazim. Njegove predstave su rasprodate. A eto jedan mali interesantan podatak. Njegov sin Saša se takmičio na državnom prvenstvu Rusije za mlađe kategorije i pobedio je. Tako da, eto, stiže nam za nekih 10 godina novi Plušenko. I ovdje imamo situaciju da je Ekaterina rođena u Moskvi u Rusiji, a takmiči se pod zastavom Azerbejdžana. I dobra odluka. Ne znam da li bi pored onakvih devojaka koje ćemo vidjeti nešto kasnije uspjela da nađe svoje mesto na međunarodnoj sceni. Ovako je dobila šansu. Da sačekamo ocene. Ekaterina Jabova aus Azerbejdžan bekommt für ihre Kür 119,20 punkte. Danas, a da vidimo u ukupnom skoru, s obzirom da se sabiraju i ocene iz slobodnih sastava, ide na prvu poziciju Ekaterina. To znači da će ona u najgorem slučaju biti šesta, ako ne i bolje plasirana.